igrači naše kuće i dobro zvuče, ali kad stanem pred publiku, ja se smrznem. Jesi li probala da se toplije obučeš? Tako me uhvati trema i ne mogu ni da guknem. Ah, trema. Probala sam sve, čak i da pijem živo jaje. Jaje? Nije valjda Slavujevo? Ne, kokošije. A, onda u redu. Nastavi. Kako to vama uspeva? Vi svake večeri pevate u ovom parku i dobijete aplauz snažan kao pljusak. Aha, rešenje nije lako, ali je jednostavno. Kada pevaš, moraš da slušaš muziku i misliš na reči, a ne da osluškuješ publiku i misliš na tremu. Razumeš? Pa nije baš jednostavno. A o čemu peva tvoja pesma? O kolačima. Obožavam da jedem kolače. Pa to je barem lako. Ja obožavam da jedem crviće. I ja kada pevam o crvićima, ja uživam i sladim se kao da ih upravo jedem. Razumeš? Kao da ih baš sad jedem. I tako je najzad Lola uspela da pobedi tremu. Poštovana publiko, dobrodošli na svirku benda Prijatelji. Svi se ljute kako radim, al šta ću kad volim. Njam, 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 njam. Kada mama tortu sprema, ko će da odoli. Njam, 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 njam. Sakrijem se ispod stola sa kašikom malom. Pilić sladak da okusim, na pamet mi palo. Od kolača me slađe, kad se prst u torti nađe. Tad uživam, tad se sladim, al se ljute kad to radim. Odlično! Bravo! Divno! Lola i Mila. Kapetan Neustrašivić. Jednoga dana mama i tata su došli na odličnu ideju. Danas ćemo provesti divan dan. Vreme je za muzej. Kako ću u muzej sa ovakvom kosom? I uostalom, muzeji su dosadni. Iako se Loli i Mili ova ideja nimalo nije svidela, stvar je već bila rešena. Poznata je čuvena bitka u kojoj su se sukobila dva broda. Brod hrabrog kapetana Neustrašivića i brod gusara Gnusnića, kradljivca umetničkih dela, jeli? Šta? Sad si gotov. Gotov! Odlače! Šonjo! Šanja! Neću ti dozvoliti da ukradeš ova dva dragocena umetnička dela, ti kradljivče! Ti kradljivče! Samo me gledaj. Ukrao sam
mnogo toga, ali nikad nešto ovako dragoceno. Ti si jedan okrutni gusar. A ti si jedna glupa klinka. Klinka, klinka! Da si nas odmah vratio u muzej. Ne pada mi na pamet. Sad ste moje, ha! Nećemo valjda zauvek da ostanemo zarobljene u slici. Nećemo, ne brini. Samo treba da znamo kako se bitka tačno odigrala. Šta je beše rekao vodič? Ne znam, nisam ga slušala. Ako si sedela na ušima, onda sad dubi na glavi. A što si ti sedela na ušima? Ušima! Ušima! Tiho, čuće nas. Polako smislit ćemo. Bitka ko bitka, koliko može da bude komplikovana. Verovatno je gusar Gnusnić prvo nešto ukrao. Da, kao sad nas. Da, i onda je u pomoć pritekao hrabri kapetan. Kako se ono zvaše? Neustrašivić! Neustrašivić! Da, Neustrašivić! I onda je on rekao... Čuvaj! Čuvaj! I onda je... šta? I onda su se kapetan Neustrašivić i gusar Gnusnić mačevali. I Neustrašivić je vodio! I papagaj je konačno postao dobar. Dobar! Dobar! Hvala vam do neba, kapetane. I do mora. Nema na čemu. Uskoro vas vraćam vašim umetnicima. Umetnicima! Umetnicima! Umetnicima? Naravno, oni su čuveni umetnici. Njihovo prvo delo zvano Lola nastalo je 2010. godine, a drugo pod nazivom Mila nastalo je koju godinu kasnije, jel? Ali ti pričaš o nama kao da smo mi neke slike. Pa zašto mislite da vas je Gnusnić oteo? On je čuveni krijumčar vrednih umetničkih dela, a vi ste baš to, vredne i lepe, ko slike. Ne razumem. Svako od nas je umetničko delo, čak i kada mu se ne sviđa sopstvena kosa, na primjer. A svako od nas je i umetnik, jer stvara svoju priču. Da li će ona jednog dana biti važna drugima, to ne zavisi od onoga kako izgledamo, već od onoga šta radimo. Šta radimo? Šta radimo? Vodimo ih nazad! Držite se! Na samom kraju bitke kapetanu... Kapetanu Neustrašiviću u pomoć je pritekao papagaj. Tako su Lola i Mila same dočarale kraj bitke kapetana Neustrašivića, jer su sada znale mnogo više. Znale su da je znanje korisno, ali i to da su muzeji sve samo nedosadni. Bitno je samo da posmatraš pažljivo i pustiš maštu da dopuni priču. Priču! Priču! Lola i Mila. Put oko sveta. Svako dete ponekad muči škola. Nekoga matematika, nekoga gramatika, a Lolu muče kontinenti. Opet mi jedan fali. Ko je uopšte izmislio baš 7 kontinenata? Ovo je toliko dosadno da ću da zaspim. A onda se to i dogodilo.
Juhu! Ima li koga? Pustit ću te ako mi tačno odgovoriš na pitanje gde se sada nalaziš. Evo imala pomoć. Koji kontinent je između Severne i Južne Amerike? Srednja Amerika. Srednje ti je znanje. Mi jesmo u Srednjoj Americi, ali ovo je bilo trik pitanje, jer Srednja Amerika nije kontinent. Mila! Mila si ti meni. Ali da bih te oslobodila, moraš da mi doneseš 7 magičnih predmeta sa 7 kontinenata. Ali ja još ne znam sve kontinente. Onda je vreme da ih naučiš. Ovaj splavos će te odvesti pravo do Afrikos, a ovo voće daće ti snagost da izdržiš putos. Bljak! I ne izgleda kao voće. Ali je jako ukusnos. Zove se čerimoje i potiče još od staros plemena Inka. Adios! Ali čekajte! Nisam još pokupila magični predmet! Stani, ne možeš proći dok ne odgovoriš tačno na moju zagonetku. Kakvu zagonetku? I ko si ti uopšte? I ja sam velika svinga, a moja zagonetka glasi: ima ih 7, a nisu kontinenti. 7 patuljaka? 7 dana u nedelji? Ili... znam, da nisu možda svetska čuda? Tako je, ima 7 čuda starog sveta, a ja sam čuvar jednog od njih, egipatskih piramida. Kao nagradu za tačan odgovor, Lola je od sfinge dobila poklon. A poklon ju je odveo pravo u Australiju. Požuri! Kenguri misle da si neprijatelj. Ali ja nisam. Znam, ali razumi i njih. Oni žive jedino u Australiji. Evo, ovo će te odvesti u Aziju. Zašto bumerang? Zato što je nastao baš ovde, u Australiji. Ja sam Mila, a ti si? Ja sam Lola i došla sam u Aziju po magični predmet. Čaj je nastao u Kini kada je list drveta upao u vruću vodu. Ja to zovem magija. Čaj? Onda kompas. Ovo je prvi napravljen ikada i to baš u Kini. Srećno! Hvala. Hvala. I tako je kompas odveo Lolu do Evrope. Senjorita! Signorina. Lady Lola. Sledit ću se koliko je hladno. Da bar ima ljudi pa da mi pomognu. Antarktik je jedini kontinent na kome nema ljudi. Ali ima pingvina, kao što vidiš. I polarnih medveda, što je bolje da ne vidiš.
A sada požuri dok se ne smrzneš skroz. Pravac Severna Amerika.